Zgradata do nas se doseli, ima dve, tri nedeli. Drugarče novo, mnogo palavo, naše malo ke zabavno. I posle se toj simpatičene, sladoke što mi se nasmevne. Koliko je smešen, koga pametuva, strašno me zasmejuva. Se koga gledam i raspoložen, ubavo oblečen i natokpen. To nekogaš preteruva, no čustva me osvojuva. Se koga gledam i raspoložen, ubavo oblečen i natokpen. To nekogaš preteruva, no čustva me osvojuva. Vednaš se vide dojka razgalene, svaka prse da dobije. Posebno mene to me nervira, od prvi od nešto se zadeva.